Sprema se veliki haos u eliti, ovo su svi čekali. Veliki povratak voditeljke Dušice Jakovljević obeležit će njena nova emisija koja startuje večeras u 22 časa na televiziji Pink. Tim povodom Dušica se oglasila na Instagram profilu i otkrila da je uzbuđena zbog povratka u ružičasto jato. Konačno mogu da vam odgovorim na vaših bezbroj pitanja. Gledamo se od 22 časa na televiziji Pink, napisala je Jakovljevićeva. Njen prvi gost u emisiji za koju verujemo da će oboriti sve rekorde gledanosti bit će svima dobro poznata reality zvijezda Stanija Dobrojević, koja će zajedno sa Dušicom progovoriti o svim aktuelnim temama koje intrigiraju javnost. Spremna sam na razne scenarije, kad su mi stavljali bubicu na red televiziji, rekli su mi da gostuje. Ja sam žurila kući da gledam, da ne bude kao upalim TV i kao oni na klupici. Da su se pomirili, ne da sumnjam u njega da bi to uradio, ali u glavi mi sa šta god da se desi, neka se desi, objašnjavala je Dobrojevićeva.